E, slušajte sad pažljivo. Ovako počinje. Bože, večeras te molim za nešto što žarko želim. Želim da postanem televizor. Želim da budem na mestu televizora u mojoj kući, da imam svoj prostor, da imam svoju porodicu oko sebe i da me s pažnjom slušaju kada govorim. Želim da budem u centru pažnje i da me slušaju bez prekida i pitanja. Kada bih bio televizor, mogao bih da se družim sa ocem kada dođe sa posla, čak i ako je umoran. I hteo bih da mama želi da je sa mnom i kada je tužna i uznemirena, umesto da me ignoriše. I to je samo deo iz pismenog sastava srpskog jezika koji je napisao jedan osnovac, a koji se tokom vikenda delio društvenim mrežama. Portali navode da je ovaj rad rasplakao mnoge nastavnike i da je zabrinuo roditelje. I onda smo mi onako razgovarali i u želji da saznamo ko je napisao ovaj rad, da li se u potragu, ali pravog autora nismo našli, pa smo se zapitali ko je i zašto napisao ovaj sastav. I ko ovde treba da se brine, roditelji, nastavnici, deca ili svi mi? I da li znamo gde grešimo i kako sa decom treba da se ophodimo? O tome ćemo danas da razgovaramo sa mojim gostima. Snežana Golić, pedagog, i Željko Mašović, psiholog. Dobro jutro i dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Mislim, sad znam da mi smo uvijek puni nepoverenja, kao kako može ovo da napiše jedno dete. Jel ovo, kad ste pročitali, vam deluje kao pismeni rad jednog osnovca? Deca znaju da iznenade, ne deluje mi kao rad osnovca, ali ono što bih mogla ovako malo da garantujem, da kažem, ajde da se igramo i sa tim, je da zanemareno dete nije napisalo ovakav sastav. Zato što dete koje je zanemareno nema dovoljno pažnje, osjeća se nevidljivo u porodici, da ga niko ne čuje, da niko sa njim ne provodi vreme, da nije lekovit ni važan za svoju porodicu, jako teško može da prepozna u tom uzrastu. Uglavnom te kasnije osvešćuje sve te potrebe koje mu nisu bile zadovoljene, jer deci je njihovo normalno, normalno. Njihova stvarnost je njima normalna. A su tužna zanemarena deca? Naravno da su tužna, ali ne mogu to tako da, oni kad bi mogli ovako da se izražavaju, ovako da prepoznaju, da markiraju svoj problem, da ga na ovaj način izraze, to je jako, jako visok nivo razvoja do kog ne dođu mnogi odrasli, a kamoli deca. Tako da, ukoliko je dete pisalo, onda bi to pre moglo da bude dete koje zaista želi da bude u centru pažnje, da ga niko ništa ne pita, da je apsolutno glavni, da su njegove potrebe na prvom mestu, da mama ne sme da bude umorna, da tata ne sme da bude nervozan, a mi negde ne mislimo da je to realno. Aha. Je li napisalo ovo dete? Pa ja sam skoro uveren da nije. Čak ni da nije ni tinejdžer, mislim, tako vrlo teško da bi to neko napisao. A zašto? Pa zato što je, kako bih rekao, suviše precizno opisan jedan problem i nekako ima onaj nastavak priče da kao rekla je učiteljica posle svom mužu. Pa ispričat ćemo to, da, ispričat ćemo to. Tako da, ako iko napisao, možda je napisala upravo ta učiteljica, ali svaka i čast, lep je rad, mislim, ima poenta. Rad koji je, u stvari, nije nama poenta rad. Upravo to. Nego je poenta... Scena koju gledamo, da, pa da. Ali samo da se razumemo, ovo je malo nekako, ajde kažemo, starostavno nekako, znači ja ne znam baš nekog ko sad nešto mnogo gleda televizor, mislim, realno, i ako se gleda TV, gleda se nešto ono što ja sebi pustim pa gledam, da li se binđuju serije, da li ovo, da li ono, i sad ima logike da ljudi odvajaju vreme za televizor, ali generalno odvajaju ljudi vreme za ekrane i kad se mi bavimo ekranima, mi se uglavnom bavimo decom i ekranima. Ima sad i ta neka knjiga, taj neki Jean-François Bach, ovo ono, pa sad ima 8 stvari kako treba sprečiti dete odvojiti od ekrana i vamo tamo, a nigde nema knjiga kako odvojiti odraslog od ekrana. A mi idemo svi ovako, idemo ulicom i ono. Apsolutno, pa da vam kažem, kada, evo recimo ja sa svojom decom, kada im zameram što gledaju njihove gadžete, oni meni kažu, dobro, daj da vidimo tvoj screen time. A onda ja objašnjam, ne možemo mi da se poredimo, zato što meni telefon služi za posao. 100%. Da, jel da? Kakav izgovor imamo. I u stvari, ajde kad ste naveli taj zaključak, epilog cela ove priče, odnosno ovog pismenog sastava iz srpskog jezika, dakle, učiteljica daje mužu da pročita pismeni zadatak i pošto je pročitao, to se sad sve, cela ova priča se nalazi na portalima, pošto je pročitao, muž kaže, Bože moj, jadno dete. Kakvi su to ravnodušni roditelji? E onda znate kako to ide, lavina komentara,
da je ova priča iz one edicije nije se u stvari ni desilo, ali čak i da je ovo plod nečije mašte, je ovo poruka za sve nas. Dakle, pa suštinski ona njemu valjda kaže kao to je naš sin napisao. Da, ona na kraju ga pogleda svog muža i kaže ovo je sastav našeg sina. E pa to. Da. I zato, to je zato i kažu svi nije se desilo. Jer pa je ne dobro, ali se dešava svaki dan. Mislim, možemo da pričamo da li se desilo, nije se desilo. Možemo da tretiramo kao ne znam kakvu fikciju, kao neku priču kratku ili ne znam šta. Ali suštinski to mi živimo. Samo da li je televizor, da li je telefon, da li je tablet. A šta živimo? Živimo usamljenost. Pa živimo usamljenost, da. Živimo i to kad smo zajedno, mi smo odvojeni. To je ono nešto, mislim, ja kako bih rekao, dosadan sam sam sebi više ponavljanjem. Znači, nije poenta vreme, poenta je sadržaj. Ti možeš 5 minuta nekog sadržajnog da provedeš, to ti je bolje nego 2 sata što će dete gleda u telefon i ti u telefon i kao nikom ništa. Dajte mi razliku između sadržajnog i nesadržajnog. Eš, sad. Pa zato što kad ste već dosadni na tu temu, ajte sad da mi budete precizni. Pa evo, sadržajno je, znači, probati se baviti osjećanjima. Znači, ne ono šta je bilo danas u školi, pa kao nije bilo ništa. Nego, kako si se ti osjećao? Jesi pričao, ne znam, s ovim drugarom, jel nisi, o čemu ste pričali, šta ste radili? Jeste komentarisali, ne znam, oni se stalno komentarišu neke budalaštine po internetu, pa ga pitaš o čemu, šta, kako, da bi ušao u tu priču. Ne znam, ja kad sam čuo za to Chris Rocka, morao sam da vidim šta je to, pošto 865 klinaca priča o njemu. Šta je to? Mo neka, mislim, ne bi da komentarišem tužićem, ali mislim, tupi tako na razne teme i tako, pa deci to valjda interesantno. A o čemu malo priča? Podriguje o svemu i o budalaštinama svakakvim. Znači, od igrice do odeće, do svega i svačega. A to je stran, mislim, on je strani influencer, aha, da ne bude ovaj zabune. Tako da onda klinci malo razumeju, malo ne razumeju šta on priča i tako, ali kažem, njima su njegovi gegovi kao bitni. Pa onda imate sad klince koji masa njih uči da ono, da izvinete, ovaj prdi rukama i tako dalje. Tako zato što da, taj to radi. Taj to radi, podriguje i tako, mislim. Eto, super. Dobro, onda, ali... Da, e, onda mu probate da mu prebacite na neki sadržaj koji znači, ima smisla. Znači, može se razgovarati i o Chris Rocku, ali na neki, ali na neki naš način. Pa probaš, probaš. I u stvari, razgovorom, šta mi radimo? Mi razgovorom pokušavamo da kanališemo našu decu u nekom smeru u kojem bismo mi želeli ili... Ne nego da pratimo smer u kome se oni razvijaju. Uh-huh. Ne možemo mi da kanališemo nikom. Mi ne teško kanališemo i sami sebe. Znači, suština je da prosto, kako bi rekao, budemo tu u njihovom životu. Da dete ima kako bi rekao, da ima stav da može da ti se obrati. I kad je nešto lepo i kad je ružno. E sad, ne treba nažalost ni preterivati. Znači, mi sad imamo sve više te dece koja stalno traže potvrdu. To smo pričali nešto pre ulaska u studio. Znači, pogledaj me sad, vidi sad ovo, vidi ovo, e, čuj ono, drž ne, pa onda ti kako se uvatiš za telefon ili nešto, on pritrča da te pita, e, a je, znaš, o, i ti kao, dobro bre, pusti me, e, znači, ako ne bude dobro bre, pusti me, onda će doći do nekog tinejdžerskog vremena gde će da zove, recimo, ćerka mamu kad radi kontrolni iz, ne znam, srpskog. A mama je, recimo, u tom trenutku, znači, na hirurgiji, mislim, ono, seče nekog. Znači, to je ta situacija. Znači, treba to malo smanjiti doživlje, objasniti detetu da ti svaki njegov uspeh i svaki njegov neuspeh, kako bi, pratiš, ali ne možeš da gledaš svaki sekund njegovog života, niti to ima potrebe, niti je naš život neko gledao. Mislim, ja stalno pričam, mi sedimo svi po parkićima, ono, sa svojom decom i, kako bi rekao, po ceo dan sedimo po tim parkićima, ne sjećam se da je s nama neko sedeo. Sedala nečija baba, nemam pojma, od nekog Pere Perića, jedna baba čuvala 20 dece, sad nas 20 čuva 4 dece i svi sedimo ovako i kao nešto klimo. Mislim, ne razumem, ali dobro. Pa dobro, a zašto to radimo? Šta se promenilo vreme ili smo se promenili mi kao roditelji? Ne, tad je i prodavačica smela da grdi decu i poštar i svaki prolaznik i Perina baba je... Pa znam što nije okej. Pa stvarno nije okej. I onda su se dešavali slučajevi kad to nije bilo baš plodonosno, pa je sad to zabranjeno, ali u suštini u ogromnom broju slučajeva bilo super, zato što naiđe neko pa vidi da jači tuče mlađeg, da slabijeg, da diraju devojčice, kako prekine u iste sekunde, prekine sve što se među decom dešava, ne bi trebalo da se dešava. Međutim, ja mislim da naša ciljna grupa koja nas uopšte sluša i koja se uopšte bavi ovim temama je ciljna grupa koja je u strašnoj griži savesti zbog svega ovoga i koliko god da daju nije dovoljno i ne osjećaju se dovoljno
dovoljno kompetentno, dovoljno da su ljubavi dali, dovoljno da su odgovorili. Njima je ovaj tekst samo dodatno opterećenje. Ja bih nekako praktično se osvrnula, kad mi gledamo, normalno je da mi gledamo televiziju, mi smo 8 sati na poslu, dok smo stigli tamo, dok smo se vratili, normalno je da nam treba odmor i moramo da pazimo i na sebe, jer deca baš minute ne mere dobro, ali raspoloženje u kući imaju odlične radare da znaju kako je raspoloženje u kući, kako mu je mama i kako mu je tata. I mi bi negde trebalo da krenemo od sebe i stvarno ako nam treba odmor, to je okej. I naš telefon i njihov telefon nije isto, jer ja tu rezervišem njihovo more i gledam vremensku prognozu i pratim svoju struku. S nama istu ja tu priču imam. Ali ne, to je realno. To je realno tako. I bolje da pogledamo šta smo radili na telefonu nego da merimo minute. To nema smisla. A zašto smo došli u vreme kada se mi stalno nešto pravdamo našoj deci? Ne znam, stvarno. Zašto smo došli u vreme kada do te mere, barem, kako da vam kažem, evo, moje okruženje poštuje dečija prava. I ja zaista ne mislim da su batine bilo kakvo rešenje za bilo koji problem. Ali isto tako, ja nisam moje roditelje smela da pitam što idete sa prijateljima na večeru. A moja deca, ja kad god krenem negde, oni meni kažu, što idete? Gde idete? I tako, vi stalno nešto objašnjavate njima. Kad ćeš da dođeš sa posla? Zašto ne dođeš ranije? Zašto ideš sad tu? Gde ćeš? Dakle, ne iz bilo kakve loše namere, nego prosto ta radoznalost. A vi težite ka tome da ti mali ljudi budu veliki ljudi, jel tako? Da imaju ista prava, mi svi u kući imamo ista prava, što je negde stvarno dostignuće ovog novog vremena. Nismo mi imali kao deca, mislim, dobro, ja sam imala, ali recimo, nije bilo to normalno u to vreme da svi imaju ista prava. Uvek onaj koji je iskusniji mora da vodi priču. Tako da ta ista prava bi morali mi da definišemo šta su prava. Ajde da ih definišemo. Pa dobro, ja kad kažem ista prava, ali, na primjer, ovo da roditelji izlaze da ih deca pitaju, skroz je okej da ih pitaju i nije okej da ih ne pitaju. Ali potpuno je pogrešno ono što znam da se dešava, da roditelji lažu, da idu kod lekara, da dozvoljavaju da njihova deca budu ljubomorna na njihovu sreću, što je višestruko loše. Prvo, neće želeti da odrastu, zato što ćemo mi njima jako izgledati dosadno. I ja obožavam deci da kažem, baš su ove moje godine lepe, ja sad idem u grad, bit će mi super, mogu s parama kako ja hoću, mogu ovo, mogu ono, da bi oni želeli da odrastu, da preuzmu tu ulogu, a ne da se prestrave od našeg života. Ja uopšte ne mislim da je nama toliko loše da bi nas bilo ko sažaljevao, a u suštini oni će početi nas da sažaljevaju, jer mi se tako predstavljamo. Pa mi stalno, da, mi stalno njima nešto kukamo, nešto... Kukamo i oni nas, oni osjećaju našu energiju i naravno da neko ko je 8 sati radio, pola sata ili sat putovao do posla i od posla, ne može da slaže Lego kocke veseo. Ne može, zato što to nije realan cilj. Ali treba da slaže Lego kocke? Po mom mišljenju ne. Pa zato vas i pitam, pa kako da vam kažem, mi smo sve radili u svoje vreme sami, ili tako? Ja gledam televiziju ili gledam telefon i hoću da gledam zato što sam umorna i zato što mi treba, čitam, pripremam se za sutra, radim nešto svoje. Dolazi dete, samo ostaviš, to traje 3 minuta. Oni dođu kao na punjač. 3 minuta, tog momenta kad dete, ako je zdravo, pravo, socijalizovano i ne stoji između tebe i televizora namerno da ti ne bi mogao da gledaš televizor, jer to je već neka druga tema, druga krajnost, ostaviš 3 minuta, će se oni tu malo pomaziti, videti da li su važniji i otići. Znači, samo 3 minuta. 3 minuta zaustavi televiziju, reci šta hoćeš, saslušaj, važi, ja sad gledam, ti idi, mi gledamo film. Ono što je iz prakse, vam mogu reći, ljudi se puno razvode zbog tih vannastavnih aktivnosti, zbog toga što nisu film odgledali ko svet, što nisu porazgovarali ni na jednu temu godinama bez prekida milion, a deci je to smešno. Ti sa decom kad pričaš, oni ne gledaju svet tako. Vi ako u porodičnoj albumu imate jednu sliku s Monopolom, oni će reći, mi smo stalno igrali Monopol. Tako. Ako je tata čitao bajku 2 puta, a njima je to bilo neobično, pošto im stalno čita mama, oni će reći, meni je tata čitao, ja se sećam. Tako da to svakodnevno zabavljanje dece uopšte sigurno nije rešenje. A na kraju krajeva treba biti svestan u koji sistem mi njih šaljamo, to su sistemi, to su kolektivi, ti niti si televizor, niti si centar pažnje, niti možeš da pitaš da te niko ne prekida, nikad hoćeš, ti moraš biti spreman na kolektiv. A kolektiv i tekako ograničava pojedinca. A da li u stvari taj kolektiv, pa tako je, a da li taj kolektiv gde se možda oni osjećaju nedovoljno važnim, dovodi
do problema kod kuće gde kaže, evo, možda neću ovde da budem glavni ili glavna, ali zato u kući mama i tata ima da me gledaju ko u televizor, je li tako? Pa dobro, da, mora negde da se nadoknadi to, znači ta potreba za prihvaćenošću, ali samo da kažem, negde je načeta ta tema sa ovom pričom kako je ovo pritisak na roditelje dodatni koji već imaju dovoljno pritisaka kad ti stalno razmišljaš ja o gde grešim, kako grešim ovo, a svejedno ćeš da grešiš, znači to je suština, svakako ćeš da grešiš šta god da uradiš, i onda sad imamo strah od roditeljstva. Sa ovakvim pumpanjem toga, evo vidiš to kao ti bi onda morao 24 sata se posvetiš i vamo tamo, onda čovjek kaže ja pa nisam baš siguran da mogu 24, i onda tako od toga ide, mislim to je, kako bi rekao, to je nekako kao da je servirano, znači neke razne priče koje nam govore o tome kako bi mi trebali i šta bi trebali, a to ne može da zadovolji, mislim, vanzemaljac. I onda kako, mislim, čovjek se onda plaši pa se povlači, pa onda bolje ja ništa, ja evo neću ništa, pa onda kao kako treba pričati s decom na ovu ili onu temu, pa ti kao ja, pa ja ne umem, malo ću se iznerviram ili ću kažem ovako nešto ili onako, bolje ja da ćutim i tako nekako dolazim. Pa znam, a s druge strane imate danas, od kako ostanete u drugom sanju, imate šta da očekujem kada očekujem bebu, jel? Pa čitate beba u prvom danu s 50-om. Uči Hesija na pamet. Tako je. Dakle, vi čitate kako vam se razvija ta beba, pa hoćete da budete dobar roditelj, pa onda čitate knjige o roditeljstvu, pa onda pročitate jednu, drugu, pa vidite da se ne podudaraju, da su različite, pa onda imate nekoliko metoda, pa onda birate koju ćete metodu, pa onda učite da budete roditelj, pa onda shvatite da ni to nije dovoljno dobro i stalno ste ne u griži savesti toliko prema deci zbog toga što ne možete da izdvojite vreme za njih, jer to svakako imate, nego ste i u griži savesti da ste našli adekvatnu literaturu, ko će da vas edukuje kako vi svoju decu da vas pitavate. Pa ako imate jedno dete, pa ako imate dvoje dece, pa troje, pa četvoro, dakle vi ste u velikom problemu kao roditelj. A svako od njih je naravno različito i onda, kako bi rekao, jedan isti princip sigurno neće da radi na svako dete. A s druge strane, znači, čovjek samo treba da ne bude opterećen, treba da se vodi svojim srcem i tom nekom, ajde da kažemo, empatijom, nemam pojma, kao što to dete osjeća atmosferu kuće, to je rekla koleginica sjajno, znači ono osjeća atmosferu, ono nije, ne može baš da meri vreme. Znam, ali nervozni ste. Jesmo, ali onda gledamo, da to, ako dete primeti, onda da probamo da mu objasnimo zašto. Pa čak i ako je malo, mi računamo kao, ma šta on zna. Zna, nemam pojma. Šta znači malo dete? Šta je za vas malo? Pa mislim, ajde da kažemo, do negde simboličkog mišljenja, ono ne može da razume sad našu priču, e, znaš šta, drndali me nešto na poslu. Šta to njemu znači i posao i kome, mislim, kako bi rekao, to mu ne znači ništa. Ali će da razume ako mu kažete, težak mi je dan, nešto, stvarno, danas nisam, okej, ajde sad danas nećemo, ne znam šta, da skačemo po trambolini, nego ćemo danas, ne znam, da ono, kao probamo da igramo riziko, ne, nešto tog tipa. Pa znam, ali ćemo posvetiti ti vreme. Dakle, bez obzira na to... Ne moramo mi da igramo riziko, oni mogu sami da igraju riziko, oni mogu sami da se igraju. Oni imaju izmišljene čak prijatelje koje zamišljaju. A to kad su baš mali. Pređaju lutke, ovi veliki, tek njima ne treba zabava. Oni mogu, jedem dosadno, ja uvek kažem, evo knjige, hoćeš knjige, neću knjige, dobro. Okej, nije naša uloga da mi njih zabavljamo. A hoćeš igricu, je li to kažete? Ne, sve zavisi od uzrasta, oni moraju biti u dodiru s tim tehnologijama, ali umereno, gleda se satnica kako je da taj dan bude strukturiran tako da su se i fizičko kretali i gledali malo i družili se i pričali s nekim drugarima i da im je neko došao, otišao. Ali i to nam je nametnuto kao roditeljima, verujte mi. Znači, ja se mislim stalno koliko su mi deca bila na igrici. Pa onda kažem, ja, danas su bili previše, pa evo, to je zato što sam ja imala posla. Razumete, vi stalno sebe krivite za... Ali zašto su oni na igrici što ste vi imali posla? Što oni ne mogu sami da osmisle šta će da rade to? E pa dobro, sad to je dublje, da. Ma ne, ja vam kažem sada to. Da alternativa našeg slobodnog vremena bude telefon, to je loše postavljena stvar. Ja nemam vremena zato što nemam vremena. Tako je, vi odmah u kritiku. Znate koliko roditelja će se sad osetiti loše? Aha, znači meni je dete na igrici zato što ja nemam vremena. A to je, kako da vam kažem, dete vam ode na igricu zato što želi, a vi za to vreme imate svoje vreme. Znate šta, mi kad bi tako to merili, mi smo onda krivi pa smo krivi. I to nije dobar osjećaj ni za koga.
ni za dete, neće popraviti stvar, neće ništa. Ja neću da kažem da je kriv onaj čije dete na igrici, nego da može opušteno da mu uzme telefon i da mu kaže zabavi se sam, a ne idem ja da igram riziku, zato što sam ti uzeo telefon. Mi kad njima uzmemo telefon, ne moramo da im damo svoje vreme ako ga nemamo. Mogu da nađu oni sami. Ma ne ako ga nemamo, nego i ako ne želimo da im damo. Mi smo dečiju maštu podcenili. Mi kad pričamo, znate šta, kad pričamo generalno o emisijama koju gledaju, o deci koju gledaju ljudi, to su ljudi koji žele da se poprave, da daju deci najbolje od sebe. Jako je važno da mi shvatimo čemu služi roditeljstvo. Na radionicama koje mi radimo, na primjer oko 1000 roditelja, sam ja pitala zbog čega su oni danas srećni. Poslednjih 3-4 godine, niko skoro se nije setio svojih roditelja. Da kaže, srećan sam zbog mojih roditelja što su oni. Pričaju o novom, o mužu, znači ne pričaju o matičnoj porodici, o mužu, o deci, o putovanjima, o prijateljima. To je naš život. Nisu naši roditelji, to se nama podrazumeva. Našoj deci ćemo to biti mi. Naš zadatak je da mi njih pripremimo da budu kolektivno svesni, dovoljno socijalizovani, da ne budu sebični, da mogu da prepoznaju potrebe drugih, kako bi ih neko uopšte birao za drugara, za zaposlenog, za kuma, za muža, ženu. A šta mi radimo? Svo svoje, vrtimo se oko njih, zabavljajući ih, animirajući, pazeći na njihove emocije. Mi njima dajemo potpuno nerealnu sliku kako život izgleda. Njima posle ništa nije dovoljno dobro, nikad nisu. Pričamo o jednoj grupi roditelja koja je opterećena, koju smo sad uzeli za primer, koja će ovaj tekst uopšte da pročita i da brine. Ja bih njih počela polako da rastrećujem, otišlo je predaleko. Stvarno je otišlo predaleko i mi tu decu treba da pripremimo da budu deo neke ekipe. Koji deo ekipe? Ja hoću da budem televizor, da me svi gledate, da me niko ne prekida, da se svi oko mene vrte. To nije dobar stav. To nije tužno u kontekstu u kojem ga većina tumači koja se ne bavi decom kao tužno. To je tužno iz drugog razloga. Detetu koje ima te želje je postavljen standard najverovatnije jako visoko dok je bilo jedino dete u porodici i kod babe i kod dede. Svuda je bilo jedino. Međutim, onda je krenuo da se dešava život, rodila se sestra, rodio se brat. Takva deca su sklona da zaista ne podnose brata ili sestru. Jer prosto žele da bude centar sveta, to nije dobar start, jer onda će ceo život silaziti. Da, oni na tim nižim uzrastima, ajde da kažemo do negde 5-6 godina, dete ima otprilike kao po nekoj teoriji ima taj animizam, znači ono sunce se vrti zato što ga ja gledam, ne znam, ovo se dešava zbog ovo. Već sa tri bi trebalo da počne. Da, da. I onda, kako bi rekao, ali da, nažalost se i to produžilo s jedne strane, ali dobro. Ono što je bitno napraviti razliku je, znači, dete kad te pita sad kao gde si ti pošao, što si pošao, što nisi došao i ne znam nja šta, to je u redu. Ono što nije u redu, to je da ti dete sedne ono demonstrativno ispred vrata i kaže neće da izađeš, sad neće da izađeš. E sad mi ovo što koleginica govori, to su ta deca. To je deci nikad ništa neće biti dovoljno. Mislim da se razumije. A da li ti roditelji u stvari koji su stalno, evo, ja sam, znači, takva deca... Da li su to deca roditelja koji stalno insistirali na tome koliko su oni žrtvu podneli? Evo ja radim da bi tebi omogućio. Ima toga, a s druge strane ti si najbolji. Evo ja ne mogu da idem, da bi ti bio ili bila najbolji. Ja moram svoje vreme da utrošim, ja moram svoje da idem na posao da radim da bi zaradio, zaradila, da bi ti imao to sve što ja nisam imao, imala u svom detinstvu i tako dalje. Ja sam učio sveću i jeo drvo, da. Još je kilometar išao peške u školu. Jeste, to je. Jeste, a vidi ti imaš život na dlanu. I u stvari, da li postoji neko istraživanje koje kaže uopšte kako deca u ovom novom, modernom, ove generacije koje, evo sad, ne znam, imaju možda 15 godina, koje su rasle na negde sličan način kao što rastu današnja deca. Pa i to je, ajde da kažemo, 10-11 godina, 10-11 godina su deca koje rastu na ovaj način na koji sad rastu, recimo, deca od 5-6. Aha. Znači, suviše se ubrzalo, znači stvarno se suviše ubrzalo. Ta deca od 15-16, ona ne razumeju ovu decu sad od 5. U tome je problem. Zato što prosto ta mašina radi sve brže i brže. Postoje u principu istraživanja, ono što je bitno, to je taj, ajde da kažemo, multitasking koji su oni dobili. Znači, klinci sad mogu da rade 26 stvari odjednom, ali nijedno i ne mogu se posvete duže od minuta, otprilike, to je problem.
Ali, kažem, to je tako, šta sad radimo? Pa da, ali pazite, od situacije koja nam se desila 3. maja u Ribnikaru, do danas okrivili smo roditelje... Ne, mi smo krivili redom. Te roditelji, te sistem, te deca, te lute, mislim svašta. Dobro, lutali smo, ali to je tačno, ali smo nekako se zadržali najviše na roditeljima. Želeći da razumemo celu tu situaciju koja je potpuno nerazumna, tako je. E, u tom smislu, mislim da je veliki pritisak na roditelje koji stalno odlučuju o životu dece. Mi ćemo odlučiti da li ćeš ti, evo recimo u slučaju ovog deteta, mi ćemo odlučiti da li ćeš ti razgovarati s nama ili ćemo mi gledati TV. Ali ne odlučujemo, ne znam, ja zbunjen sam tim da mi odlučujemo. Ja se stvarno ne pitam ništa. Mislim, više mi se pita dete nego ja, što nije dobro. Mislim, nije dobro. To je ono što ste pričali na početku. Znači, mi smo se pretvorili u neke servisere dece. A deca su statusne simbole. Da, bukvalno. Dodatni problem je što su deca statusni simbol roditelja i prosto roditelj ima očekivanja koja su njemu adekvatna za društvo kom dete treba predstaviti i sad to postaje jezivo. Dečiji odgovor na to će biti jako ozbiljan. Njima to smeta u razgovoru sa decom. Oni prosto osjećaju da se na našim večerama priča o njima. Njima je to jako bez veze. Vi nemate o čemu da pričate, nego pričate o meni. Kad ste izašli u kafanu, sedite i pričate o deci. To je nenormalno. To je stvarno nekonalno. Pa zato što mi treba da imamo svoje teme i svoje interesovanje. To liči na ono kad Fifi dovedeš na izložbu, Fifi drži rep i podigne glavu. I onda ti uzmeš pekar jer je Fifi super. To je prosto stvarno. Čekajte, ali zašto je nenormalno? Objasnite mi. Zato što mi treba... Zato što prvo vašeg sagovornika baš briga za vašu decu jer on ima svoju, ima svoje probleme i uopšte nije oduševljen i fasciniran nikakvim takmičenjima. Ništa može eventualno da postane ljubomoran, ali generalno uglavnom ga ne zanima. I onda na tim večerama dok jedan ispriča kako je super odgajio dete kao potvrdu sebe i svoje ličnosti, a pritom jako se nečega bojim, to je kad uz dete ide epiteti sve najdobar, savršen, vredan, radan, prvi na takmičenju u državi, meni odmah ja ne želim da tu decu ponizim, ali je normalno da dete želi da se igra, da ima slobodno vreme, da ga malo motivišeš da uči, eventualno postoje deca koje vole da uče, ali da ima mali otpor prema obavezama jer on nema svest o budućnosti. I to nije lenjo dete, to je neka normalna situacija. Situacija u kojoj dete navija krišom sat da ustane u 4 da uči, da bi imalo sve petice za analizu, jednako koliko je zanemareno dete. Apsolutno. Od strane pedagoga i psihologa. Juče ste nam pomenuli, i time da završimo dokumentarni film Mudrosti traume, Gabora Matea. Dakle, ako su vas moje koleginice dobro razumele, u filmu se navodi da je svaki pojedinac koji je bio traumatizovan ili potekao iz disfunkcionalne porodice u stvari problematičan, pljačkaš banaka, delikvent, ubica, i na kraju ispadne, da se vratim ja na moju teoriju, da su uvek krivi roditelji. Ma to je, mislim, potpuno opterećujući i tako dalje. Druga stvar, imate roditelja, ajde da uzmemo najgluplji mogući primjer kad već pričamo o fikcijama. Znači, imamo dva brata rođena blizanci, jednojajčani. Isto radiš i sa jednim i sa drugim. I jedan postane sveštenik, a drugi postane vlasnik kladionice. I šta, ko je pogrešio? Mislim, ta priča, deca su ono tabula raza, to je budalaština potpuno, mislim, to je davno ono pregažena teorija, mislim, a mi se i dalje nešto držimo od toga i sad kao, to je jedan plastelin, pa ću ja da ga umesim, pa neš da ga umesiš, on je, mislim, kako bi, on će se umesi malo sam, malo uz tebe, malo uz ortake, više uz ortake nego uz tebe i to je kraj priče. I digni ruke, nek ima dobre ortake i nek nađe dobru devojku ili dečka. Malo masiraj taj plastelin svedena na vreme i to je to, samo ga masiraj. I živi svoj život. Je, upravo. To, ako možeš, mislim. Roditelji jesu izvor mnogih problema, mogu da budu, ali to nisu ove teme o kojima mi pričamo. To su jako, sad se ta trauma, reč trauma će se izlizati. Znači, ne bi trebalo sve da se svrstava pod istu, da mi sad u svakom našem koraku analiziramo. Dakle, negde bi trebalo stvarno da se vratimo razumu i da uvažimo da je neko zaista izgubio roditelje, oba roditelja u jednom danu, da je neko bio u Auschwitzu, da odemo da ih pitamo o traumama, da odemo da razgovaramo s ljudima koji su bili u ratu, koji su videli bebu u peći, koji su... Malo smo mi prestali svaku nelagodnost
nazivamo traumom, sa drugom strane roditelje iz 365 dana u kojim su oni 360 bili okej, mi uporno izdvajamo onih 5 kad oni nisu imali snage i kad su pokazali neku slabost i to je izgovor za naše neuspehe i naša loša osjećanja. Mislim da bi mi kao odrasle osobe prvo morali da preuzmemo odgovornost za svoje osjećanje. Tako je. A ne stalno, zašto stalno krivite nas? Zašto stalno krivite nas, roditelje? Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Dakle, svako bi poželeo, bar na kratko, da bude televizor. Jel' tako? Evo nas, tu smo. Ne samo, da, ne samo deca. Evo, tu smo baš.